kod Mireta i Nikole, znači, to je Senada Hadži Musić. Koja odlučila da ozbiljno ovo radi, inače, poslednji kastronalno u Ministarstvu unutrašnjih poslova, naša služaca kompanije, domaćin, sad rekla, radim ja ozbiljno ovaj posao. Imamo sada još drugi karijeri dolje. Imamo gospodin Mihal Kopić iz Sarajeva, nije mogao doći konobar gazdom u jedan dan.